na mom tanjuru je sve jedinstveno. Boje koje nitko nema na tanjuru. Začini koji nitko nije iskombinirao zajedno. Da meni to da neko donese na stol, a bilo bi, wow, ovo je baš zanimljivo. Daj mi, zvon. Dobro stoji. Hvala. Majo, vidjela sam već i zapravo na njihovim licima kad su gledali moj tanjur, da ga ne gledaju s odobrenjem, ono kao, zašto mi sad ovo moramo probati? Čao se. Jesam kovno, jesam kovno. Oprosti, ali... Sve u redu. Dobro. Jednostavno ne funkcionira. Frana se cijelo vrijeme smio, to mi je baš išlo na živce. Bilo nam je svima čudno, ali dobro, valjda mu je nešto bilo jako smiješno. Ja neću probati. Dobro. Melkir nije niti htio probati moje jelo. Toliko je loše. Ali bih htio da ti probaš. Koji okus bi se mogla sada ovoga trenutka fokusirati? Kumin. I ne samo kumin. Jer ovo je doslovce ono roller coaster koji te baca na sve strane, ali ekstremno. Meni je taj raviol moj sam po sebi fin. Ali stvarno ona svježa borovnica i kuhani grašak daju neku gorčinu, neki čudan okus izvlače. I stvarno ono grozno. Ja bih samo htio nadodati, prosto. Nećemo vas nikad ograničavati u vašim idejama. Neka će to upaliti, neka to neće upaliti. Po mom mišljenju, sad to nije upalilo. Možda će neki drugi put upaliti. Hvala. Neću više kombinirati borovnici i kumin i grašak. Gotova priča.